U današnjoj epizodi. Napokon je vreme, gospodo, za Pringles. Tako je. I čao ljudi, dobrodošli u šeo epizodu. Milane, danas ispred nas se nalazi nešto što je, kada kažemo, holy grail svih grickalica, to je prokleti Pringles. Danas zapravo epizoda koju nam ljudi tražu zadnjih 5 godina da snijemo na ovom kanalu. A mi smo se onako štekali zašto znamo da ćemo dati 1000 kusur dinara na ovaj epizod. Bukvalno, dok nismo došli u cash, brate, rešili smo da ne radimo to. Ne, ali šalim na stranu, napokon je došao red da odradimo recenziju, čuvenu recenziju Pringlesa. Mnogo vas nam je ovo tražilo godinama, mogu slobodno kažem godinama unazad. Sigurno za onih 5 godina konstantno nam tražite da radimo Pringles, kad smo radili one najbolje čipseve u Srbiji. Bukvalno, pa jeste, za nas jeste na svetu. Od tog klipa pa do dana današnjeg, probajte Pringles. Kad će Pringles, brate, vište možemo biti Pringles, izrađi iz kadra. Bukvalno, tako da danas, bukvalno radimo Pringles. Tomo, jeli smo Pringles u prošlosti, ili tako? Tako, znamo u prošlim životima smo jeli Pringles. U prošlim životima smo, ali, ono što znam, samo običan i ovaj ovdje. Da, baš postao. Ove ovdje ukuse nismo imali prilike da probamo, tako da ćemo... Jesmo, brate. Ko je ovo? Brate, evo, bacon sam jeo. Cheese onion nikad u životu. Hot and spicy sam jeo. Texas bar... Dobro, ti možda jeste si buržuj, brate, te boli ovo. Ali da, ajde da krenemo, lupite like, ostavite subscribe. Pišite nam šta pravamo posle ovoga, šta je sledeće na meniju, a mi ajde krenemo s ovom recenzijom. Može. U redu ljudi, sada je vreme da krenemo sa degustovanjem ovog prelepog, pa grickalica, ovo ne mogu da kažem da je čips. Ovo, nije, ovo zvanično nije čips, nema što zove čips. Zato što nije od krompira, već je napravljeno od smese krompira. Da, ovo je kao, se, da. Kao nešto krompir pire fazon. Pa taj neki fazon, da, i onda se to umota u začine i to bude nevjerovatno. I zato je svaki savršen. Najče mi je fora ljudi koji ne znaju, kažu, a brate, ali svaki Pringles je savršen. Savršen je zašto je veštački napravljen. Zašto je napravljen. Bukvalno, ja možda vidiš čak i sada kada uzmemo ovako ovu, vidiš, tačno vidiš da nije krompir, nego da je... Nego da je flakes, što se kaže. Ali iskreno, najbolje napravljen, po mom mišljenju. I najbolji zvuk. Meni, brate, evo, na primjer, nije jasno, ko može da jede, brate, običan Pringles, original? Baš nekako bez veze, iskreno. Brate, kad znaš, imaš nevjerovatne ukuse, kao, ne, ja ću, original je meni. Ja bukvalno mislim da je poenta Pringlesa da jedeš nekim začinom. Ovo je jedino za neki sos, da kaže, dobro. Znači, neki, brate, pico de gallo, neki taj fazon, cupi. Ono što je fora kod Pringlesa, zaista svaki je savršen. I zato se stavlja u ovom pakovanju ovdje da ne može da se ovaj, polomi. Polomi, tako je. Ono što je mana Pringlesa, jesu što jedan Pringles košta, jedna kutija košta 230 dinara u proseku, ja mislim. Od 200 do 250 dinara u proseku, u zavisnosti od cene. Ako ste budale, idete na pumpu i date 400 dinara. Ako ste budale, date da. Pakovanje, ovo veliko pakovanje, 165 grama. Ambalaža je zaista vrhunska, najbolja, najunikatnija ambalaža za čips, ja mislim, ikada je napravljena. To ti je nešto, brate, kad smo bili klinici, to ti se urezalo. Prvi put kada je došao u Srbiju, znaš, evo te vidi Pringles, ali uvek bi previše skupa, realno. Uvek. Čak i ovaj običan ima jako lep ukus. Svaki, brate, savršeno slan. Svaki je isti. Da. I mnogo mi se sviđa što Pringles, za razliku od klasičnog čipsa, nije toliko masan. Da, nije uopšte masan. Znači, ja ne mogu, kad jedem klasičan, ono, krompirov čips, znači, ono se kupa u olju, brate. Znači, bukvalno se kupa u olju, ovo je svaki savršen. Znači, na 100 grama, 516 kalorija. Ovo čudo imaš 165 grama. Brate, pojedeš ovo i ti si druže dobar, brate. Klasičan ukus, nema šta da se priča. Klasičan ukus, to je to. Idemo dalje. U redu ljudi, sad ide Milanov omiljeni ukus, a to je sour cream. Da. Stvarno je možda i moj drugi omiljeni ukus. Ja sam probao samo ovaj sour cream, nijedan drugi nisam jeo. Tako da zbog toga, ovo mi je bolje od običnog. Moj omiljeni, generalno moj omiljeni ukus. Sviđa mi se sve, ambalaža je super. Otvori. Kako imaš osjećaj, brate, da je... Da vidimo da li je isti kvalitet kao što je bio nekada. Znači, ljudi, ako ste psihopata, uradit ćete ono što je Milan uradio, to je skinuti ovo, nemojte skinuti ovo. Inako imaš zaštitno ovo. Nema veze. Inako ćeš ga pojesti, brate, istog trenutka. Nema veze, brate, to je, vidiš, i onda vratiš ovako, i onda izgleda kao da ga nikad nisi otvorio. Viš? Vratiš ga u prodavnicu. To je taj miris, miris luka. Brate, koliko je lepo, brate, je začinjen. Znači, ne može bolje do ovoga. Izvoli, brate. Ne može bolje, ovo je bukvalno najbolji ukus čipsa ikada. Ovo, ljudi, ja vas ne zjebam, ovo je droga, brate. Znači, ovo je taka navlakuša da je tužno, brate. Sour cream Pringles, ne postoji bolja stvar od ovoga. Ovo je vrkunac. Ali ajde mi ovo drugi ukus koji nikad niste probao do sad. Važi.
Znači, napišite u komentarima da li slažete, mislim da je Sour ubedljivo najbolji. Idemo dalje. Ok, ljudi, sada se ispred nas nalazi Bacon Pringles. Ne mogu da setim da sam ovaj probao, ali s obzirom da je, brate, Pringles realno mora da kine. Mnogo mi sviđa ova ambalaža. Pakovanje, znači, naš, ono, su, u pitanju su kao pečena slanina koja je natrljena na ovaj čips. Mnogo je dobra priča. Ja sam inače gledao, brate, kako se pravi Pringles, znaš? Pa, kontam, ono, kao ima ono... Imaš veliki bubanj, imaš veliki bubanj, brate, to se rokne Pringles, već dobro. U gotovom stanju. I on se onako meša, i zato je, brate, svaki tako perfektno, brate, pokriven sa... Znači, zato je svaki tako savršeno ovaj sređen. Bukvalno, da. Evo, brate, ti ispoštujem, ja gledam do kraja sad ovaj... Kako miriše, brate. Evo, dobar. Da vidim ja. Bukvalno slanina. Bukvalno slanina. Možda treba da bude malo slaniji, brate. Malo. Ovo je malo... Ali ostaviš, brate, slaninu. Tehnolozi koji rade, brate, u Pringlesu, ja ne znam. Ti ljudi treba im dati, ja ne znam. Pa mogu. Znaš šta, meni ne bi čudilo, brate, da istraživanje jednog Pringles ukusa košta pazon $1,000,000. Razumeš, ti kad uložiš $1,000,000, brate, u proizvod... Može da bude ovakav. Zato što on će taj proizvod da prodaje narednih 15 godina. Može do kraja života da prodaje taj proizvod, rađe, vratit će te pare nađe što uloži. Mnogo je dobar. Sviđa mi se ukus slanine. Ukus slanine je 1:1, ali mislim da je Sour bolje od ovoga. Zašto ima tu kiselkastu notu, brate? I terete da ga jedeš više, ovo ne može da jedeš mnogo, realno. Znaš što je slanina? Slanina te ograničava dosta. Mislim, slanina je do jaja, ali ograničava te kao ukus dosta. Dobar je. Sour cream bolje. Ajmo dalje. Ok, ljudi, sada se ispred nas nalazi Texas barbecue. Znači, ja očekujem da će ovo da bude slatko. Pa da jesam ga probao, ali sad, brate, kad me pitaš ovako... Texas barbecue, opet, ambalaža izgleda sjajno. Yeah! Imamo i šešir, znači ovo ima ukus šešira također. Čekaj, vidimo. Malo imate neki... Zanimljivo. Kupus, brate, jel da? Nije. Ne. Čak da ga izmrvim, brate. Ajde da vidimo kako je. Može. Jako zanimljivo da je. Da, hvala te, sad. Ukus zagorelog, brate. Nije li to... Sladak ukus, brate. Barbecue sosa, brate. Kao prepečeni hleb koji ti je malo zagoreo, brate, na plotnu. Brate, baš ima pravi onaj smoky flavor, brate. Baš je kao dimljen, brate. Meni je baš sranje, brate. Baš je dimljen. Ovaj ukus je sranje, ne sviđa mi se ni malo. I bacon i sour su mnogo bolji od ovoga. Meni je ovaj, brate. No, je odatelj. Dimljen ukus, brate, ima to ustima. Brate, bukvalno ima ukus kao zagoreli hleb, brate. Ko deraš čumur, brate. A nema čumur. Ko deraš čumur, brate, ono, bukvalno čumur razmrljaješ. Aroma čumara, 10/10. Ima daje. Ne, sranje. Ok, sad je ispred nas ukus koji ja zapravo nikad nisam vidio ni probao, zove se cheese onion. Cheese onion, sir i luk. Cheese and onion. Sir i luk. Sir i luka, brate. Siro i luka, matori. Jesi provali kako uopšte ne pričamo ništa o proizvodu i ambalaži, kao... Brate, samo hoćemo Pringles. Da probamo da imamo kakav je. Pringles, brate. Pa dobro, mislim, ambalaži je ok, kako miriše? Ne miriše. Miriše, znam na što miriše. Na onaj sir, brate, znam. Ajde imamo. Ovo je zuba, brate. Ovo je mnogo zuba. Jedva će te smrdi iz usta, ali, brate, mislim da vredi. Vredi kompenzacija. Ovo je neko najpribližnije klasičnom. Ima tu, zapravo ima jačinu ukusa, ali nema intenzitet ukusa. Razumeš šta ću kažem? Ovo je vrh, brate. Ovo je stvarno vrh. Ništa spec. Sad idemo, gospoda, na moj omiljeni ukus. Po mom mišlju ništa spec. I evo ga, ljudi, moj omiljeni ukus, hot and spicy. Ja se ovom prigrusu davim. Mislim da ne postoji bolji ukus za bilo koju griskalicu na ovom svetu koji može da zameni ovo. Hot and spicy, ja nikad nisam probao hot and spicy. Znači, ne mogu ti opišem. Toliko dobro. Pomiriš sam ovo, brate. Okej. Kao neki sirača sos na njemu, a? Ne znam, brate, ali ovaj ukus, znači, ja bukvalno pojedem, sačekam 10 minuta, pojedem. Pojedem, bukvalno ti toliko dugo ostane ukus ustima. Ozbiljno? Da. Ajde, probam da imam kakav je. Zapravo ljuto je, brate. Da, mnogo je, bro. Kidam. Ima ukus kao da sam ušao, brate, u blok 70 kinesku prodavnicu, brate. Ne znam, brate. To sam ti začinim, brate. Ali ovo kida, brate. Meni je ovrh. Kao da sam u nekom kineskom restoranu, ta vrsta ljutine, brate. Ja ne mogu zamisliti nijedno drugo griskaricu da je pojedem da vedem. Jako je fino ljuta. Sviđa mi se baš onako lepo, pikantno, baš kako treba. Ne znam, sviđa mi se hot and spicy, to je to. Šta piše, to i dobiješ, brate. Okej, ajde sam mirom utiske. Ajde. U redu, drugari, u današnjoj epizodi smo probali 6 različitih Pringles ukusa. Tomo, kako je naše mišljenje o Pringles čipsu ili kako ga zovemo više? Premium.
Premium. Ne možeš ništa da mu zameriš. Svaki ukus je konstantan, svaki ukus je dobar. Naravno, ukusi su različiti, imate nešto što će s vama svidjeti, nešto što će se Milanu svidjeti i to je to. Da, to je totalno okej. Okay. Što se tiče, da li opravdava cenu, šta misliš? Da. Misliš da opravdava cenu? Da, brat, svaki je ist, svaki je. Ja iskreno mislim samo zbog ove ambalaže da mu je sve oprošteno. Zato što su jedini koji imaju tu ambalažu koja apsolutno funkcioniše. Da se razumemo, morate prekinuti. Nije jedini, ima dosta drugih. U poslednje vreme da, ali kvalitet tih krickalica ne može baš da se povisati. Ali ako pričamo o originalu, o OG-u, to je to, brate. Da ne kažemo top G-u. Top G-u, da, to je to, brate. Pringles, broj 1. Koji je po tebi, koji su po tebi, rangira ih. Ajde, prvo ti, pošto ti imaš više iskustva s Pringlesom nego ja. Hot Spicy, broj 1. Dobro. Uf, ovo je sada, brate, ko da biram između dece, brate. Okej, okay. Imaš samo jedno dete, tako da će ti biti lako da izabereš. Dobro, tada! Ali drugo mesto moraju, brate, da dele, brate, ovo dva. Ako ima, ne može drugo da, moraš da ih porađaš, izvini mo. Ajde, dobro, onda ćemo ovako, znači, prvo, drugo, treće, četvrto, peto. Peto mesto ti je... Ajde ovako. Ne, peto, šesto, koje je? Četvrto, peto. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest. Znači, tebi je najbolji hot and spicy. Da. Okej, okay, respektabilno. Napišite u komentarima šta mislite, da li se slažete sa tomom. Brate, ja sam do sada probao samo ova dva Pringles ukusa. Znači, klasični i sour. Dobro. Sour je po meni najbolji ukus ikada. I apsolutno i dalje najbolji ukus ikada. Jednostavno, mislim da tu nije zbog toga, ovi ukusi su dobri, ali tu kombinaciju teško šta može da pobedi. Dobro. Drugo mesto ću se složiti s tom da kažem da jeste hot and spicy. Ovo je prvo mesto moje, ako možeš složiš sa mnom. Pa, složim se, zato što sam ja ipak upravo više nego ti. Ja ću se složiti da kažem da je jako dobar u tom smislu. Tebi je najbolji, meni je drugi najbolji. Treće mesto od ovoga što sam probao je bacon. Bacon je na trećem mestu. Onda bi rekao da je ovaj ovde na četvrtom, ovaj sir i luk, je li tako? Luka. Posle toga ide klasični Pringles i na kraju najviše me razočarao Texas barbecue, znači Texas barbecue mi je baš ima užasan odvratan ukus. Tako da po meni, prva najbolje dva su ovo ovde. Ovo mi je bolja verzija klasičnog Pringlesa. Nekako, kao običan Pringles, samo je bolje više. Znači mislim, ako košta isto para, ne vidim zašto bi za običan uvek ukus ovaj ovde. I bacon me je iznenadio, jeste da je ograničen ukus, da nije ono... Da ćete oduvati, ali sviđa mi se kako ste to uradili, zato što ima identičan ukus slanine. Da, kod je slanina, kod je pančeta. Kod je malo prizašla pančeta iz rene, bukvalno je takav ukus. I to je bilo to, ljudi, lajkujte, šerujte video, subscribeujte se. Napišite nam šta da probamo sledeće, da li smo propustili neki ukus koji je mega dobar, a mi nismo uspeli da nađemo. I do sledeće epizode, vidimo se, čao! Ćao!